opet vrištim i ako želim mir, zanemim kad pitaju gde si ti. Dragi poštovani gledaoci, Budva i ove godine epicentar najboljeg provoda za vrijeme novogodišnjih praznika, a kako i neće kada je stigla ona Edita. Ili što bi Nikola Rumenić rekao, Monika Belucci. Opa, Monikice! Da, to mi ja alter ego, Bože. Kako je? Kako je u Hollywoodu? Kako iz Hollywooda doći u Budvu? Bez tebe sve je propast. Sve je samo tako. Kad si ti tu, onda ima smisla. Džabe si oni momci tamo, ali ipak ja sam, jel tako? Tako je. Krštica na gorac, da kažemo. Ti takve voliš. Imam za tebe jednu pesmu. Ozbiljno, može. Džabati, džabati. Zbog čega mi je žaba, Editice? Ne tebi, nego to kažem drugima. Drugima, znaš i drugima. Ja imam Božu. Ti imaš Božu, Božu ima Editu, da. I super nam je. Ne treba. Edita, večeras ti izgledaš, ja ne znam, nemam epiteta da kažem kako dobro izgledaš. Ko te sređivao, koliko si se dugo sređivala, o čemu se tu radi? Pa imam svoj tim ljudi koji je se večeras pobrinuo da ja ovako lepo izgledam i baš mi je ovaj čast da si me ovako lepo pohvalio jer su se zaista potrudili i veliki pozdrav za moju predivnu beauty team ekipu. Moram da kažem da si zasjenila sve koleginice. Vidjeli smo ih već. Već smo ih vidjeli. Već smo mi sve obavili kod tebe kao šlag, da kažemo. Stvarno, ja sam posljednja, dobro. Da, posljednja. Edita, što ima novo kod tebe? Kakva je bila ova 2023. godina? Ja sam jednu lepu objavu na Instagramu napisala. Vidio sam. Bila je izazovna za mene, bila je lepa, ne mogu da se sad nešto poželim i da budem nešto negativna, ne bi valjalo. Bila je izazovna i poučna. Što si najviše naučila u ovoj godini? Naučila sam... Ništa nisam naučila. Sve iste greške iz 2022. Je li? Ništa nisam naučila, majke mi moje. Znači, ja se samo nadam da ću sljedeće godine naučim. Nešto sam se dogovarala sa samom sobom i da. Pošto se 100 puta saplićem u isti kamen, znači ne vredi, moram dok ne položim test, ja ne znam više šta da radim, majke mi, ja ne volim nešto da učim, to mi je problem, više se oslanjam na harizmu, šta da radim. A gde si najviše griješila? Koja je možda najveća greška koju si napravila, ima li neka u 2023. Pa grešila sam mnogo, Bože, da ti kažem, ne znam. Svakodnevno? Znaš, svakodnevno grešim, svašta nešto, mislim, nemam pojma. Ali opet, kada bih sve mogla da, ništa ne bih ja tu menjala. Sve bih opet isto. Imaš pop album godine 2023. Da, ti Nikola volite da me oslavljate sa kao pop pevačicu, mislim, verovatno zato što sam ono otišla iz krajnosti u krajnost, ali tu sam i dalje sam klasična folkerka. Kuku, Božo, nemoj sad kad sam se sredila da me teraš da se smijem kao majmun. A da mi kažeš, ko po tebi ima onda folk album godine? Pa, Aleksandra Prijović. A to sam shvatila tako što sam uhvatila sebe da pevam jedno 6 njenih pesama. Ako ne i više, ali kao sigurno 6. Da li bi možda moglo doći do nekog dueta, da kažemo? Pa ja bih volela, jako, ali polako. Mislim da je ona sada u nekom svom piku i da treba da ono, gađa, po mom nekom mišljenju, veće zvezde. Tako da... Polako. Nema veze, što tebi pali? Ti si velika zvijezda. Evo, pjevaš u Omni, najpoznatijem klubu. Ja sam samo iskrena. Ne, ali ti pjevaš u najpoznatijem klubu u Budvi. Dobro. Omni za 2000 i svake godine. I prošle i preprošle. Znači, jeste. Ali baš zbog tog popa što vi pričate, napravila sam... Mi smo te nagrdili. Ne, niste vi, nego ja. Napravila sam taj neki razor i jednostavno možda ne bi stilski to moglo da se, mada bi moglo muzički da se uklopi to u tom smislu, da. Ali Božo, nemoj da me zbunjuješ, vrate mili, daj nešto drugo pitaj, ajde, evo, ne znam šta. I neki skandali su obilježili 2023. godinu, ne tvoji, nego generalno, koji ti je možda najveći skandal bio, znaš i... Pa moj. moj, definitivno. Moj sestrin. Eto, to je nešto što bih, eto, to je jedina stvar za koju bih voljela da se nije desila i to je to. Ali nema veze. I to je za ljude, da kažemo. Pa mislim, mi se volimo najviše na svijetu. Da, to znamo. Porodica, tako da nema to šta. Nego zbog drugih zlih jezika koji jedno čekaju danas. Da, tako, zbog toga mi je žao. Je li puno zlih jezika na estradi bilo tokom... Pa ne mislim na estradi, mislim generalno. Ne mislim na estradi. Svugde ima zlih jezika u svakoj profesiji. Sad, na što se ti fokusiraš, šta? Mislim, uvek ima, ali kao... Nešto mi to... Nije da me ne tangira, neću da lažem, ali gledam da mi to ne bude fokus.
I to je to. Edita, da ne radiš večeras, znači i nastup bi otišla. A, na Prijevićke. Ali dobro, ona nije tu. Aha. I tu su i Karleuša, Severina, Brena. Pa otišla bi kod svake pomalo. Kod svakog pomalo. Karleuša, u istom hotelu gdje i ti? Stvarno, da. Wow. Hotel Budva je za mene najbolji hotel, bukvalno na sve. Mada Zija u Podgorici mi je, da, možda da. Čak i to, ona mi je, taj hotel mi je najomiljeniji. Možemo li očekivati neki pijama party sa Karleušom? Why not? Mada me blokirala, tako da. I mene! Bože! I mene je blokirala. Ali ja mislim da ona to više radi iz neke svoje, mislim da ona nema tu neku zlu nameru, a i pusti što je bilo u prošle godine, bilo je. To je, zato ja ne volim puno da pričam, jer onda kad kažem nevalja, kad prvi put sam nešto htjela da kažem, bila je iskrena, ispala sam budala, pogrešno su se shvatile moje reči, a možda sam ih i ja na pogrešan način rekla, tako da evo, ovim putem se izvinjavam i opraštam svima. Sveti! Ja se izvinjavam kome sam ako sam nekome nekada nekog uvredila, a i opraštam onima koji su i mene. Jeste, moram da te pitam, ti si neko ko podržava mlade izvođače, to znamo, mm-hmm. A tipa postoje ovi stari pjevači koji sada kritikuju ove mlađe izvođače kao da pjevaju njihove kavere, kao na primjer Jami za Barbaru Bobak, pa kako bi to prokomentarisala? Pa mislim da... Pjesmu Čokolada, kao da hoće na njenoj pjesmi da gradi karijeru. Pa nešto mi to ne pije vodu iz razloga što ako si kvalitetan kao što ona jeste i kao što se sad pokazalo, izašlo je na videlo jer devojka ima i svoje pesme, radila je svoj album, kakva si mačka. Pokazalo se da nije uspela na kaverima i da nije sada postala zvezda zbog kavera, a mislim da je lepo kada te mlađi kolega udostoji takve vrste, mislim to je za mene poštovanje. Kao što je sada, ne znam, kada bi neko snimio moj kaver, ja bih rekla svaka čast, bravo. E sad, što se digitalnih stvari tiče, te zarade, to ne ulazim, svako ima svoj princip i politiku, ali mislim da je to baš lepo. U 2023. godini si mi prošle godine obećala bebu. A da li se može desiti u 2024? Pa ne znam, nikad se ne znam. Mislim, why not? Ja bih voljela, šta znam, Božo. Majke mi više ništa ne znam. Jesi li čestitala Mariji Šaripović? Naravno da jesam. Jesi, ja. Naravno da jesam. Bukvalno sam se rasplakala, mislim, zato što ja znam da iza te njene maske opasne žene stoji emotivac jedan i znam koliko je njoj to značilo i koliko je ispala hrabra što je uspela da do kraja. I kao svaka čast podržavam maksimalno i sigurno sam da će biti predivna majka. I da zaokružimo najbolji provod u Budvi 2024. godine, doček uz Editu Aradinović. Što obećavaš, Edita? Što obećavaš večeras? Omnija je najbolji klub na svijetu za mene, tako da obećavam da ćemo da se provedemo najbolje na svijetu. Crno pa se ne vidi je tu, tako, a mi ćemo sve vidjeti. Tako je, Božo.